goste i ljude koji su zaslužni za ovaj predivan dokumentarni film koji je jedno svedočanstvo koji će značiti i budućim generacijama, da nas predstave, kažu nešto o sebi, o ovom filmu, a nakon toga kogod želi nešto da pita, slobodno izvolite. Molim ga da pomoć. Čast što smo pozvani kao jedna mala filmska ekipa iz Niša na prvim Karađorđevim danima, posvećeni pre svega njegovom boravku u Vršcu u tih nedelju dana, odnosno 20 dana pre njegove smrti 26. jula. Mi smo takođe bili inspirisani da snimimo ovaj film baš iz tog razloga što je da bi obeležili tih 200 godina od ubistva Vožda Karađorđa i početka svih srpskih podela od tog 1817. godine. Mi smo se potrupili koliko je to bilo moguće sprem toga da smo jedna mala produkcija. Pred mene su Jelena Nikolić, inače narator ovom filmu koji ste mi prilike da najduže slušate, i Marijan Stanić kao autor muzike i muzički urednik na ovom, kako se to kaže, projektu. Drago mi je, kažem još jedan put da smo u Vršcu, prvi put smo u Vršcu i moram da priznam da je najviše pretilaca, a bilo je 5 tako projekcija do sad, baš u vašem gradu, verovatno s razlogom, obzirom da ste jedni od retkih koji su se setili da obeleže 200 godina od ubistva, odnosno smrti Vožda Karađorđa. Mi idemo i promovišemo koliko je to moguće. Verujem da će narod imati prilike, odnosno oni koji su zaista pravi ljubitelji srpske istorije i oni čuvari srpske narodne tradicije, jer je sve manje toga i čini mi se da mi kroz jezik i istoriju polako gubimo svoj identitet, to je ono što ja imam da kažem. Ja bih samo da dodam ime našeg udruženja Forum Artistikum, da je ovo jedan potpuno turistički projekat i da nažalost nije financiran iz kakvih sredstava grada Niša ili Republike, već da je to entuzijazam nas, par autora koji smo se oslonili na neke istorijske tekstove koji su dolazili u nekim manje popularnim časopisima i knjigama, da prikažemo jedan objektivan deo naše istorije poslednjih 100 godina. Ako ima nekih pitanja, nekih nesnoća, slobodno pitajte. Ono što je najčešće pitanje kako su došli na ideju da snimimo to, je već to da kažem i ovde. Branko Bogdanović, jedan od saradnika politikinog zabavnika, objavio je pa jedno 5 godina, ja mislim, tekst o istoriji samog topa Vožda Karađorđa, ne baveći se Krunom kao delom insignija za kralja Petra I. Oslovljaca, i onda smo mi došli na ideju da malo tu priču proširimo. On je zaista detaljno pisao celu sudbinu i dosta je korišćeno materijala iz tog njegovog teksta, ali uz trogodišnji napor, mogu da kažemo, 2013. smo mi krenuli s ovim projektom, skupljajući svu tu i tekstovnu građu, a i samu fotografsku i video građu, koja je zaista jako malo ima i na internetu i po našim arhivama. Mi smo ovde se zahvalili i pomenuli kod neke institucije od kojih smo uspeli da dobijemo nešto malo, ali je zaista proces bilo slikati sve ovo, obzirom da smo, ja mislim, uspeli da jedno 100 godina stavimo 45 minuta, ne znam koliko je bilo uverljivo, vi ćete verovatno stekli utisak o tome, ali to je neki početak priče taj tekst Branka Bogdanovića i to što ima mnogo toga što je pisano o Karađorđevićima i o dinastiji i posebno između dva rata, ali o samim insignijama i samim koje su nastale, kao što ste čuli u Parizu, jako malo ima toga. To je istorija Krune koji mislim da je zanimljiv i to je još jedan razlog zašto smo se upustili u sve ovo, da kroz taj edukativan pristup upoznamo ovu generaciju koja je ovde, ali i oni koji dolaze, što je mnogo važnije da bismo ostali. Hvala. Ako ima pitanja, slobodno pitajte nešto, ako ne, hvala. Ako ima pitanja, ako ne, ostanite molim vas malo da se osvežimo sa pićima, kisela voda, pivom, zaslužili smo ovih danas da nas pratili, da smo s vama dešavanja i da se potresimo. Da se izgledam za rane zapravo se zahvalim vama na zaista predivnoj organizaciji i organizacijom odboru za izgledanje spomenika tako možda Karađorđa u Porti
sa Savom na Crkvenom Vršcu. Zaista ja nisam čuo da preko Save imamo neku zaista ozbiljni način pristupa samoj toj našoj istoriji koja se tiče te prve srpske moderne ulice, znači 1904. Više to nekako karakteristično za Šumadiju i taj deo tu, jer je logično da se rodio, borio se i tu poginuo, ali svaka čast i svako poštovanje za vašu ideju i možete za vaše napore koje činite da to zaista zaživim i verujem da ćete nas poznati kako smo ovdje gotovi za jednu prirodnu. Imamo mi tu još nekih ideja, pošto rađuje se ideje. Ono što je najlakše od svega, kao što ste opomenuli, znači onaj tekst od gospodina, tu ste našli inspiraciju, pojete u tome da se nadograđujemo. Svako radi po parčence i onda se to polako zida, ono što bi naš narod rekao zrno po zrno pogača, kamen se kamen palača, to se ovdje dešava. Evo, gledaj se ovaj film i vidimo onako da jedan dobar deo je posvećen Prvom svetskom ratu, a sledeće godine imamo još jedan jubilej, 100-godišnjicu završetka Prvog svetskog rata. Onda je bilo predivno da možda tu manifestaciju započnemo sa vašim filmom kao uvod u tu priču, pošto imamo saradnju sa Udruženjem potomaka boraca i tako, i već smo nešto razgovarali na temu da i sledeću godinu obeležemo, i u suštini sve to ista priča. I priča o Vojvođanstvu Karađorđu, Prvi svetski rat, nažalost do Drugog svetskog rata. Tu ima pomalo isto, da kažem tako, nije da nije se izgubilo, samo da je svašta iznešilo i svašta dešavalo. Mi želimo samo da iz našeg naroda, odnosno naše prošlosti, izvučemo ono najbolje kao primere, na što verujemo treba se ugledamo, a istorija je pokazala da li je to dobro ili to je loše. Vreme je uvek najbolje sudija. Hvala vam puno, sada ovo posluženje možete da